Svi ljubitelji ekstremnih aktivnosti, svi vi koji žudite za adrenalinom i u potrazi ste za nečim sasvim drugačijim. Svi vi koji testirate i pomerate sopstvene granice, svi vi koji volite uzbuđenja. Dođite i oprobajte se na bungee trambolini. Aviv Park Pančevo, subota i nedelja, 17. i 18. novembar. Ulaz je besplatan.